Danas na meniju drpana prasetina u zemljanom pekaču. Najsočniji recept koji ćeš naći na internetu. Mislim da je ovdje sve jasno. Ajde da vam pokažem recept. Moj izbor je prošarana svinjska plećka. Može i but, ali će biti malo suvlje meso. Zatim se pravi kombinacija začina kojom ćemo dobro utrljati meso sa svih strana. Spremao sam ja ovaj recept mnogo puta u normalnim pekačima i bilo je okej, ali ukus nije približan današnjem. Zašto? Zato što danas koristim Grančariju braće Šunjevarić. Njihov zemljani pekač savršeno održava temperaturu i učinit će ovo meso još sočnijim i ukusnijim. Baci pogled na njihov profil i uveri se sam. Nakon što smo luk izinstali, dodajemo crveno vino, soja sos i sok od ananasa. Ostatak konzerve ćemo iskoristiti kasnije za salatu. Kad sve to provri, vraćamo meso u pekač, poklapamo ga i zaboravimo. 160 stepeni, 4 sata. Pošto će ukus biti prilično jak, spremit ću osvežavajuću coleslaw salatu. Ako vas zanima recept za nju, pišite mi u komentaru. Ne znam šta ćeš ti da radiš 4 sata, ali evo ga, meso je gotovo. I kao što vidiš, raspala se koliko je sočno. Sos u kom se meso kuvalo je potrebno izblendati. Tu se nalaze svi ukusi. Ovaj prizor mi tera vodu na usta. Zato nema više čekanja, nego ajmo da klopamo. Sveža lepinja, coleslaw salata i drpana prasetina. Moja omiljena kombinacija. Detaljan recept po običaju čeka u opisu videa. Uživaj i prijatno!